Teodora Joksimović imala je 14 godina kada je hrana postala neprijatelj, a mršavost obsesija. U protekle 4 godine nijedno jutro je nije prošlo bez merenja na vagi, brojila je svaku unetu kaloriju. Svakako da ima tih nekih strašno bolesnih obrazaca kod osoba sa anoreksijom, recimo do toga da ne znam, kada se rasplačeš i ono, progutaš suzu, aha, ja sam sad progutala so. Mislim, to stvarno ide u neke nenormalne situacije, razmišljanja. Da je vreme za reprogramiranje svesti, shvatila je kada je sa svega 39 kilograma zbog anoreksije hospitalizovana na odeljenju psihijatrije. To je trgnulo i kilogrami su postepeno počeli da se vraćaju. Svakako da sam imala jaku želju da iz toga izađem, mada sam bila svesna da to moje dobijanje kilograma ne znači da sam ja zdravija. Dakle, ja iako imam 50 i 60 i 70 kilograma, ja i dalje mogu da imam anoreksiju. 44-godišnja Milena Mitrović je kalorije ubijala emotivnim prejedanjem, a potom povraćanjem. Strah od gojenja nije je napustio od tinejdžerskih dana. Najteže je kad izgovorite prvi put, ja imam bulimiju, ja se lečim, ja pijem lekove, ja idem kod psihijatra. Da se suočite sa prijateljima. Bolest je nešto što je intimno, to je nešto vaše. Anoreksija i bulimije su opasne dijagnoze koje često imaju fatalne ishode i statistički se približavaju gojaznosti koja je postala epidemija 21. veka. Jedni i drugi poremeći imaju određeni specifičan odnos prema hrani, u smislu da jedu mnogo, jedu previše ili ne jedu, nasilno povraćaju. U osnovi jednih i drugih poremeći jeste osjećanje stida, inferiornosti, nezadovoljstvo sobom, nezadovoljstvo telom. Oboleli od anoreksije, bulimije, gojaznosti kao i drugih poremećaja u ishrani su stigmatizovani u društvu, što ih često usporava u nameri da potraže pomoć stručnjaka i izađu iz začaranog kruga. Ukoliko se i roditelji uključe u proces, potpuno izlečenje je moguće, ističe doktorka Đurović i poručuje da bi kao društvo trebalo da se vratimo tradicionalnim vrednostima gde fokus nije isključivo na izmenjenom ili savršenom izgledu.